I ja sam hteo da probam ovo, ali meni to ne ide. Ovo ide pravim profesionalcima. Hugo, samo ti nastavi da praviš i muziku i da zabavljaš ovde ljude, a mi vas u narednim minutima vodimo na proslavu 100 godina BMW Motorada, a upoznajemo se i sa dva prava noviteta iz ove game. Idemo da vidimo. Inovacije, trkačke pobede, svetski rekordi, kao i istinska strast obeležili su 100 godina dugu istoriju BMW Motorrad brenda, koji je građen uz vizionare i one koji ne poznaju granice. Sve je počelo 1923. godine, kada je Max Fritz dizajnirao prvi BMW motocikl F32, koji je predstavljen na nemačkom salonu automobila. Danas, jedan vek kasnije, bogata prošlost postavila je temelje za impresivnu sadašnjost i revolucionarnu budućnost. Jubilej je proslavljen i u Beogradu uz dve više nego zanimljive premijere, a samim događajem bili su zadovoljni i ljudi iz Motorada. Moj prvi utisak je jako pozitivan. Ovaj događaj u sebi ima puno strasti i sadrži mnogo različitih stilova. Zašto je to bitno? Pa slavimo 100-godišnicu BMW Motorrad i isto vreme lansiramo dva nova modela, R18 Rocktail i naš novi bokser R1300 GS. Motor boksera je jako bitan jer je u srcu nasljeđa BMW-a. To sve dovodimo ovde u Beograd, u Srbiju, da zajednički slavimo sa klijentima i našim obožavaocima. To je fantastično. U centru dobre atmosfere i slavljeničkog raspoloženja ipak su bile dve nove zvezde među BMW motociklima. Ovaj večerašnji event, kao što sam malo pre rekao, napravljen je iz tri razloga. Prvi je jedan veliki jubilej 100 godina BMW motocikala. Drugi je najmlađi u celoj R18 gami R18 Rocktail. Ono što je specifično za taj motocikl je što je BMW se vratio svojim korenima. Onome što motocikl jeste zaista u osnovi. Veliki far, veliki rezervoar, jedan što moćniji motor. Kao što sam rekao i malo pre, vi dobijate u osnovi jedan zaista sjajan motor, ali to je samo jedno belo platno koje vi treba da iscrtate. Još neki detalj o 1300 GS, kažeš da je to najpopularniji model trenutno oko koga se digla velika pompa. Zbog čega je on toliko popularan i zašto su ljudi toliko zainteresovani za njega sada? BMW od samog svog nastanka GS-a pre 43 godine je diktirao trendove. Ja nikada u životu nisam video da je neki motor, da se na neki motor toliko čekalo i da je bila tolika neizvesnost kada će se pojaviti. 1300 GS, ja sam imao tu sreću da ga probam, je zaista bukvalno svemirski brod u odnosu na ovo sve do sada. Iako je ovo zaista sjajan motor prethodni, oni su otišli sada dva koraka dalje. Napravili su potpunu revoluciju. Ne evoluciju, nego revoluciju. Vi ste danas za sve goste pripremili jednu posebnu heritage izložbu. Da li možete u par rečenica da nam kažete o čemu se radi? Kao što rekoh, 100 godina BMW Motorada je bio povod da napravimo ovu malu izložbu nekih modela koji su obeležili taj vek za nama. Nadam se da će ljudi uživati, da se podsete svih tih nekih modela koji su prošli kroz tih 100 godina. Lansiranjem novih modela za 2024. BMW je još jednom potvrdio da je spreman da postavi nove standarde u svetu dvotočkaša.